Сири, мала. А? Моя дюбри. Мази, тату. Мази. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, pozdrav sa prelepog Dorčola, evo me u Dunavskoj. Brate, dobrodošli u sezonu 2 vlogova na kanalu Vuk 1 Vuk. Nisam smeo ovo da objavim ranije, čak sam u jednom trenutku mislio da ću prestati da snimam vlogove koliko nemam vremena, koliko ne mogu da stignem, ali onda mi je moja Bibi u jednom trenutku pustila, brate, playlistu vlogova koje, jeli, imamo na kanalu ovde. Ja sam bio u fazonu, brate, pa ovo je nešto najlepše, ovo je najveće bogatstvo, a i ujedno to što ne snimam u zadnjih godinu, godinu i po dana vlogove, a što toliko odjeka ima, bio sam u fazonu, ma to je to. 100% snimam to, pre svega zato što volim, ali onda i zato što koristim, realno. Pričat ću vam i o tome. U svakom slučaju, danas ćemo malo da prozujemo Dorčolom, da popričamo o tome šta mi se dogodilo, brate, ne možete da verate, za malo da izginem. Idemo, dođemo u prvi tim da vidimo šta se događa, Open Gym, trebalo bi da nema nikog, da vidimo čisto šta ima. Institucija sporta, brate, i elitnog fitnessa, razumeš? Dobar dan u preduzeće, momčine, samo najjače momčine, zaposleno. Ovlašćeno lice ga nema, razumeš, možda trenira. Dobra, dobar ugao, Niđo, dobra pričica, dobra pričica. Dobra, Niđo. Ćao, Snajka, gde si? Smetaš zato što si ofanzivan. Ćao, na to. Ćao, Lalonis, kako je? Gde je moj bata? Evo, šta se radi, e. Kako si? Sjajno. To sjajno naučeno ili osjećajno? Ne, ovo je osjećajno danas. Aaaa, što volim. Juče mi nešto bio onako tu i tamo, ovo ono, danas mi je dobar. Mnogo mi je drago što će ti njega da vidite. Gde si, Gandalfe, dragi, gde si, kako si mi? Kuće. Šta se događa? Kako si mi? Šta ima? Odlično, nema završio trening. To mi reci, to mi reci. Svaki dan je divan kad te vidim ovde, da znaš čisto. Vidi, svi su tu, Dalibor, gde si? Gde si, dre, Dalibor? Ćao. Ćao, čao, dobar dan, dobar dan. Ja volim da budem s njim. Ćao, Urkiće, gde si? Au, kakva bleja, gde si, šiljo moj, gde si? Ne znam da li znate, ljudi, ali u preteklih koliko godinu i po, dve i po, smo nabavili dve devojčice, znači sad nemamo samo ove glore. Srećko, šta si radio tu? Nemamo samo, dakle, ove glodare, nego imamo devojčice, da imamo gde burpiška, razumeš? Pogledajte koji je haos u mojoj glavi, vidite šta se događa, ljudi. U svakom slučaju, stvari su sada dobre, idu u dobrom pravcu, želimo da se tako i nastavi. Gde je moja ljubav? Pa gde si, bre, ti, gde si, gde si, gde si, gde si? Gde je moj keronja? Gde je moja tačkica, gde je? Gde si u moje djevojke, jeli? Gde ste? Gde ste ljubavi jedne? Joj, šta je to? Gde si mali nosić? Ćaba daba. Pa, ozbiljno je dobro vreme, obzirom da je 16. februar, ali ne ljutimo se, realno. Niko se ne ljuti, osim ovi što su planirali da skijaju na kopu veći deo sezone. Tamo je malo zeznuto. Ali bit će i toga. Sigurno. Ladno sam promašio sunce za verovatno pola sata, evo ga, tu iz ove zgrade, ovdje. A obećao sam čoveku sunce, ali uživam u činjenici da trenutno gledam na telefonu postavku za nove fitness kampove na Lošinju. Evo je slika ovde, dakle, stigla mi je samo slika betonske ploče, toliko za sada imamo, nabavlja se oprema i tako dalje. I u junu će biti prvi kamp na Lošinju. Dakle, lastova više nema, idemo na Lošinju. I to će biti ozbiljna priča. E, brate, kakva mi se gotivna stvar desila sada. Završavam sastanak da platim kafu unutra. Ušao i lik prilazi, jesi ti Vuk, brate, jesi ti Vuk, mora da se upoznamo ovamo tamo. I ja rekao, ne seri da mi ti prilaziš i to sa tom pričom, ovaj lik.
slikao sam samo da ostane za uspomenu, nisam hteo da ga ubacujem u vlog, upoznajemo se, jeli, prvi put ga vidim, ali gotivno, brate, gotivna je potvrda barem nečega dobrog, to je strava. A sada vreme je za trening i da ispričamo tu priču kako sam za malo poginuo, brate, kako. Yeah. Koliko bi najviše mogao da izdržiš vezan tako, brate, za milion evra? Uf, brate, vrlo kratko. Dva dana. Ajmo u ovom trenutku vrlo kratko. Dva dana fazon, a? Možda da umrem, brate. Možda da... Mrtav tako bleš, dva dana. Da umrem. Te, bra? Daj mi te čarape, bra. Nisam ukro, brate, nisam. Da li je realno da ovo nisu moje Check čarape, for nego njegove? Znaš kao da rame, bam. Pa ne miriši isto. Nove su, čiste su, čiste su. Nove su? Da. Čiste su, čiste su. Viga Bata već pregovara, već prodeka, nove su. Sad u ofis da se popričamo. Opala, evo nas na samom kraju ovog videa, ovde u dobro poznatoj Superhuman kancelariji. Bogatio je za jednu plaketu, nismo od tad snimali vlogove, dobio sam od moje ekipe za rođendan. Ceo Vuk 1 Vuk kolektiv dodeljuje plaketu za postojanje najjačeg fitness centra u Srbiji, a i šire. Ja bar tako mislim, to nisu oni napisali. Ali mora da su i oni mislili. U svakom slučaju, pre svega da vam kažem da sam mnogo srećan zbog toga što sam objavio da kreće sezona 2 vlogova. To će negde da me obaveže da ovekovečim sve te neke zanimljive, gotivne, poučne, edukativne, smešne situacije i sve ostalo. Dakle, stvarno želim to kada je Iskra, moja bebica, u jednom trenutku došla do Vuk 1 Vuk vlog playliste slučajno i kliknula je kad mi je pokazala šta sam sve snimao, šta se sve događalo, još i ono krenula da šalta, ona samo njoj nije bitno, ono kad se dokopa telefona, što se realno dešava nikad, ona samo klikće ovako da bude sve luđe, ona ostavi 10 sekundi jednog videa najviše i onda me zainteresovalo pa sam malo pogledao. Svašta se bre ovde na kanalu lepo dešavalo i dešavaće se. Obavezao sam se sad i to je baš dobro. Još jedna stvar koju sam hteo da vam ispričam je kako sam sebe doveo u životnu opasnost pre mesec dana. Za malo, brate. Za malo, bukvalno. Bio sam u Italiji sa mojim kumovima Perom i Čiletom, Nemanja Milović, naš ćelavi burazer, i Neša Kregatin. Spojio ja dve ekipe, otišli mi u Červiniju na skijanje, na snowboard. Nedelju dana ludila, brate, divno, vožnja, zezanje, klopa i sve ostalo. I četvrtak, znači pred sam kraj, bukvalno napadalo snega, nikad jače za vožnju, vidi se, sve je lepo. Ja poludeo, brate, neka dečačka euforija me uhvatila i ja kao, ajde, pratite me, kumovima govorio, Nemanje i Neša nisu bili s nama u tom trenutku, kumovima kao, ajde, pratite me, idemo ovo, ono. I bukvalno na tom nekom spustu, znači ide ovako spust, pa izlaziš na ravno i onda ideš dalje da se spuštaš. I ja kako sam uhvatio veliku brzinu, još malo usporim, kao da, ono, bio mi je jak, znači momentum, ali nije mi bila jaka brzina i vidim dva kamena ispred sebe i onako samo pop uradim onim zadnjim delom da malo preskočim, to čisto ono rutinska stvar, nisam ni razmišljao o tome, mogu sam levo, desno, mogu sam šta sam hteo, u svakom slučaju skočim, brate, ja tako i vjerojatno teren nije bio skroz ravan i ja onako preko nosa padnem na kontrakantu i padnem na rebra sa strane, na lakat ovako, stisnem ovde rebra,
ovde su mi dakle napukla tri rebra, ali što je najgore od tog pritiska na stranu, jer ja sam bukvalno udario kao ono kad hoćeš peškir da otreseš pa da ga okačiš na konopac. Ja kako sam stisao dakle tu rebra, meni je šest rebara popucalo ovde u leđnom delu, u predelu lata. Ja sam čuo toliki krc da je to nenormalno. Nisam znao da toliko jako čuješ krc kad pukne nešto u tebi. Dakle, mislio sam da sam se ceo izlomio, što nije daleko od istine, i izbio sam sebi vazduh i odmah ide ono valjanje, brate, nije mi bilo dobro. Bukvalno, odmah mi u glavi bio helikopter koji dolazi po mene da me uzme i da me vodi u bolnicu, jer sam se razvalio do te mere da to nije normalno. Sve u svemu, nekako ja posle 20 minuta valjanja po tom snegu i ono, baš mi nije bilo dobro, smognem snage, spustim se jednom, žica, drugi put u kafić, malo da ono dođem sebi, bukvalno dođu po mene momci, odem ja polako kao da to snimim, jedna bolnica, druga bolnica, dva sata udaljena od našeg skijališta, oni kad su me snimili, ljudi, brate, kaže, šest polomljenih rebara. Ja reko, i jao, plus, kaže, imao si kolaps pluća, izmere mi oni pritisak, 170 gornji pritisak, dakle, ludilo, ono, posle su mi objasnili, to je neki pneumotoraks, dakle, neki vazdušni prostor između rebara i pluća, vrlo opasno, može da se raširi, opasnost od unutrašnjih krvarenja, taj visok pritisak isto problem, još oni ne pričaju baš sjajno engleski, ono žabari, brate, pričaju ono kako pričaju, smestili me oni na plućnu hirurgiju, brate, ja odjednom na plućnoj hirurgiji sa čovekom koji je ono operisao rak grla ili tako nešto. Sve u svemu, prespavam ti ja nekako tu, ustajem na svakih 45 minuta da idem do WC-a i prehladio sam se i sve, vučem onu infuziju, imao sam dakle onaj čivilu sa infuzijom, vučem ja to sve vreme sa sobom, nekako ja preživim tu noć, ali bukvalno ono, osjećao sam se kao neka jagnjetina koja je onako satarom isečena onim nožem i ono poređena po plehu, kad treba da ustanem, bukvalno kao da treba ono da privučem svaki deo sebe i da ga spojim. Međutim, ajde, ujutru je bilo malo bolje. Moj mentalitet, dakle, to sam prvo dobro naučio sebi, mentalitet. Ujutru sam rekao, dan jedan, idemo, brate, sad oporavljamo se, od danas će sve da bude bolje, dan jedan. Odmah sam uspeo da uradim neke čučnjeve, onako skroz uspravno, sa dosta bola na prstima i sve to. Međutim, dolazi doktor u vizitu, sad je to neki drugi doktor, ne taj što me primio. Kaže, izvini da ne znaš gde je ovaj što se slomio juče, kao što su ga, gde su ga odneli. Ja rekao, e, vidiš, taj sam ja, ajde, pregledaj me samo da nemam neko unutrašnje krvarenje pa da idem. Oj, ko ne, ti moraš da budeš bar 5 dana u bolnici, ti si u životnoj opasnosti. Reku, prijatelju, sve sam ja proučio, samo ti mene sad pregledaj i sve to, ja ću da potpišem i da idem. Sve u svemu, ono, malo natezanja s njima, izvade mene braće iz bolnice sutra popodne, ja nekako izdržim još 2 dana na planini, ono, i onda kući na oporavak, vrate, ludilo. I ta vožnja kolima i sve ostalo, kad slomiš rebra, nisam znao da je baš tako, baš je zeznuto, ne smeš da duboko dišeš, ne smeš da se smeješ, ne daj Bože da kašlješ, da kineš, tako dalje. Baš je zeznuto, ali naučilo me dosta toga o meni, dakle, mindset je sasvim u redu. Prva stvar, druga stvar, taj nivo bola koji sam u stvari doživeo, to je neki novi nivo, to je sve prisutan bol koji se povećava šta god da uradiš i nekako ono, ponosan sam na sebe s jedne strane, s druge strane smatram da je to lepo iskustvo, pre svega zato što želim da svako iskustvo na neki način napravim takvim da sam nešto iz njega naučio, tako isto iz ovoga, osim ono da treba da još više pazim o sebi, da treba da budem tu za svoju porodicu i sve ostalo, naučio sam o sebi da sam u situaciji kad je baš velika frka i dalje okej, da sam priseban i što si jači, teže te ubiti, brate. To da znate, znači, probajte da budete što jači, zato što će teže biti ubiti vas. Prognozirano neko vreme oporavka je 2 do 4 meseca, međutim ja sam to sabio u 3 do 4 nedelje i kao što ste videli sad na treningu, već manje više svim delovima tela mogu da radim dosta toga. To i nameravam da bude u sledećem periodu. A evo sad, u ovom trenutku kad se osjećam baš fino onako, odlučio sam da vam snimim ovaj video, da vam kažem šta sam za malo sebi napravio i da vam kažem da ćemo se dosta vidjeti u nastavku. Hvala vam što ste gledali ovaj video, u svakom slučaju pratite kanal Vuk1 Vuk, ako se niste subscribe-ovali, možda sada i nije trenutak, ali daću vam sigurno razloga u nastavku. Ovog puta vas pozdravljam i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!